Hvala vam svima što ste došli da podržite bitku za istinu, pravo na slobodu i pravo na istinu. Svako od nas ima pravo na slobodu i sad smo se skupili da to i pokažemo, da se ne bojimo nekoga i da hoćemo da napokon izađu sva dokumenta, svi dosijeji, da se otvore i da se otkrije istina o aferi Beba. Druga stvar koju smo došli, to je da damo podršku Ani, Damjanu, Biljani, Vladi i ostalim govornicima, tako da ja ne bih dužio. Pozdravljam vas ispred organizacije koju predstavljam, to je QAnon Balkan ili Balkan, vama već poznata, tako da vas sve pozivam da se borimo za informacije protiv lažnih vesti i da izguramo ovu stvar do kraja. Evo sad ću dati reč gospođa Ani, pa da nastavimo. Beograde, dobro jutro. Evo nas iz provincije da popravimo ono što izgleda niste sami mogli. Sva naša deca koja su nestala u Srbiji i u republikama pored Srbije su ovde završila. Ovde je banda u Beogradu, ovde. Znači, sva deca su ovde završila. Šta to znači? To znači da smo se mi porađale po selima i gradovima. Nama je rečeno da su nam deca umrla. Kad sam ja pitala da sahranim, rekli su nosimo ga u Beograd. Evo mi smo došli da vidimo šta se to u Beogradu dešava. Da li je moguće da ovaj grad ne može da se pomeni sa mrtve tačke laži u kojoj živi? Vi živite u laži, narode, kao i mi. Nama treba istina. Gde su završila naša deca? Ko je prodavao našu decu? Ide u zatvor! U zatvor! Mi smo došli po pravdu. Pravda nije otrcana u mom životu. Možda jeste u vašem, ali u mom nije. Ja znam šta je pravda. Ja hoću pravdu za zlo koje nam se desilo. Ja hoću da ljudi koji su krali decu odgovaraju, idu u zatvor. Došla sam da pitam ovu vas, da li vi znate da majke Srbije noću ne spavaju? Gde bi moglo biti ono što ste ukrali, što ste okrali, što ste prodali? Da li znate da smo tužni? Da li možete vi da se radujete ovde? Da li je dovoljno da vam se renovira vila u Beogradu da budete srećni? Pogledajte u nas, mi smo nesrećni, mi ne pevamo, mi se ne smijemo, mi ne živimo. Mi ćemo ovu bitku dobiti sigurno. Koju mi bitku bijemo? Ne samo nama, nego i vama i njima i svima. Sve to isto, sve to ista banda i sve to ista ekipa radila. Mi smo žrtve na jednom polju, vi ste žrtve na drugom polju. Molim vas, mi smo rešili da okrenemo ćurak. Da više ne tražimo decu, tražimo lopove deci. Tako je! Smo došli do istina koje smo rešili da vam čitamo po trgovima ovog crnog grada. Ovaj grad je crn, odavno nije bio, odavno. Slušajte, ispred mene je pismo overeno
kod notara, od Amerikanke, čiste Amerikanke, koja ne zna ni abera od srpskog, od žene koja je ovde došla da kupi dete. Došla je da kupi dete u Beograd. Ja ću vam pročitati njeno pismo overeno kod notara. Povodom ove izjave, prevedene sudskim veštakom na srpski, predali smo krivične prijave protiv ljudi koji se ovde spominju. Ona, Amerikanka, koja se zove Sandra Rice, je u Njujorku tužila ovu ekipu. Mi ćemo je poslati našu tužbu i njenu tužbu spajamo u Americi. Ona smatra da je prevarena, kaže žena. Dala sam velike pare za dete, ali su mi rekli da je to porez i taksa. Nisu mi rekli da su pare uzeli sebi. Povodom toga ja vam čitam pismo od Sandre Rice, Amerikanke iz Njujorka. Moje ime je Sandra Rice. Živim u Sjedinjenim Američkim Državama. Ovde je kompletna adresa. Novinari će dobiti od Lube originalnu izjavu i neka pišu, neka prepisuju koliko god hoće. U novembru mesecu 1997. godine, kad ste vi i ja odvikali neće biti bombardovanja, oni su trgovali. Oni su tada trgovali. Došla sam na internet stranici privatnu agenciju za usvajanje dece u Kaliforniji. Ovde je adresa te stranice, koja je vodila Kinestina John Lee. Iz oglasa saznala sam da bi jedna devojčica mogla biti usvojena. Olja, devojčica iz Beograda, u domu Zvečanskoj, rođena 28. avgusta 1994. godine. Smeće kose, plavih očiju, rođena sa 3.350 grama i 50 cm duga. Zdravo dete, a u oglasu je bila njena slika kao reklama. Srećno, prelepo, zdravo dete. Moj suprug i ja želeli smo da je usvojimo. U elektronskoj formi, pored svih ostalih dokumenata, sačuvali smo oglas koji vam šaljamo uz ovu izjavu. Kako smo se javili agenciji u vezi oglasa, oni su nam dali kontakt osobu iz Beograda sa kojom treba da stupimo u vezu. E-mail glasi dejan@beotel.ju. Dejan i Mini Stefanović su venčani par iz Beograda. Obe su lekari sa adresom prebivališta u blizini kuće u kojoj je devojčica smeštena, u blizini Zvečanske. U razmeni pisama oni su mi poslali više ovih slika putem tog e-maila za kontakt. Mi smo se složili da bi došli u Beograd da je usvojimo. Sredinom novembra 1997. godine mi smo sa agencijom potpisali ugovor i prihvatili njihove uslove. Kompletna dokumentacija sa ugovorom je priložena uz ovu izjavu. Žena nam je poslala kompletnu dokumentaciju. Poklon da donesemo gazdama, supruznicima Stefanović, poklon direktoru doma u Zvečansku gde je bila Oda, poklon sudi koji je odobrio i 5 malih poklona za žene, nešto originalno i nešto što se ne može lako kupiti i dosta slatkiša. Uputstvo je nalagalo da novac koji nosimo u Beograd mora biti proveren ispravnosti u apoenima od po $100. Nije naznačen iznos ugovora, ali su nam saopštili da bi trebalo da damo advokatu u Beogradu $10.000 i 1.000 donacije za Zvečansku. Oni su nas takođe obavestili da ćemo imati obezbeđen smeštaj koji ćemo platiti u Beogradu. Pre dolaska
za Beograd. Platili smo agenciji u Kaliforniji $14.000. Novac u Beogradu smo dali u gotovini. Za Beograd smo krenuli 15. februara 1998. godine. Na aerodromu nas je čekao Dejan Stefanović, on nas je odveo u svoj stan u Beogradu. Tada smo upoznali njegovu decu i suprugu Bibi, koja je također lekar i prepoznala sam je po slikama kao i nju i Dejana, profesora redovnog medicinskog fakulteta u Beogradu. Stefanovića i odvezao nas u Ministarstvo Srbije, gde je upriličen sastanak sa socijalnim radnicima, advokatima, lekarima, zaposlenim u Centri za socijalni rad Lazarevac, kao i profesionalnom osoblju doma u Zvečanskoj. Bilo je prisutno. Oni su mi rekli da je ovima majka napustila dete neposredno posle porođaja. Posle sastanka otišli smo u Zvečansku gde smo upoznali direktora ove institucije. Tada smo videli Olju prvi put. Sve sastanke i susrete sa Oljom opisala sam u dnevniku koji sam sačuvala i koji vam šaljem uz ovu izjavu. Posle toga došla je Jasna da nas odvede u ambasadu Sjedinjenih Američkih Država, koja je u tom trenutku bila zatvorena zbog praznika Predsednički dani. Vratili smo se domu u Zvečanskoj, odakle smo odšetali do stana blizu Stefanovića, koji je bio na 20 minuta hoda. Tokom sledećih nekoliko dana svi dokumenti za usvajanje Olje bili su brzo sortirani, takođe i pasoš snabdeven američkom vizom koji je bio sređen i podignut istog dana u ambasadi. Tih dana je Olja bila i vakcinisana. 23. februara Jasna nas je odvela u policiju radi davanja iskaza za Olju i nešto za njen pasoš. Zatim smo otišli u dom da preuzmemo Olju. Dejan Stefanović došao i odvezao nas. 24. februara mi smo sve završili, takođe i karte za avion. Olja je nekoliko poslednjih noći provela u stanu Stefanovića. Na osnovu sporazuma dali smo advokatu Jasni Bojović $10.000 u apoenima po 100 plus 1000 za donaciju doma u Zvečanskoj. Sve to smo predali u gotovini, Stefanovićima smo dali $2.800. Dana 25. februara 1998. vratili smo se u Sjedinjene Američke Države, završili smo postupak usvajanja od 15. do 25. sve je bilo okončano. Dobili smo dete od prvog viđenja sa njom u roku od 8 dana. Kompletni troškovi Oljinog usvajanja sa putem i troškovima poklona košta nas $30.000. Dajem ovu izjavu roditeljima iz udruženja roditelja nestalih beba koji tragaju za svojom decom nasilno lišenom roditeljskom staranja. Dana 23. septembra 2020. godine. Sandra Rajs, država New York, izjava data pod zakletvom, beležnik Karl Bob, broj licence i overeno pečatom beležnika vodeni živ. Šta ovo znači? Mi smo došli do jako velikog broja dece koja je odavde otišla. Deca ne znaju ni A srpski, ne znaju ništa. Deca su silovana, maltretirano, ovo dete je mučeno, ovo dete ću ja dovesti na televiziju vrlo brzo, obećala je, dolazi. Ja ovo čitam zato što oni danas nisu mogli biti ovdje.
kao što je oni 10.000 ošlo u njihov džep, a ovi 10.000 ćete vi dati iz budžeta. Znači, vraćaju nam naši 10.000, a deca, gde su deca? Deca su uništena. Njihovi životi su uništeni, naši životi su uništeni. Od države dobijamo nakazni zakon, po kome nemamo pravo da vitlamo lopove naše dece. Nemamo pravo da od države možemo da dobijemo status u kome piše rešenje naše dete mrtvo, a vere beba nije bilo, vi ste prolupale babe. Mi nismo prolupale babe, mi ćemo vam dokazati. Znači, od sada pa nadalje, svaki naš kuplet čitanje imena izjava za sledeći je već pripremljeno. Sve su to ugledni i viđeni ljudi u ovoj državi. Ljudi sa autoritetom. A šta smo mi? Mi smo bili samo krmače, praščare koje su rađale decu da bi oni sad imali klinike, ordinacije, vile, brodove ili već šta, da bi svoje bojerisanje nahranili. Znači, ova država mora da reši medij aferu, mi živote stavljamo na pad. Mora, to je naš poslednji zadatak. Molim vas, od sutra sve novine da pišu, neka vam Ljuba ovo podeli. Pišite imena, tužbe ste podigli, znam da će u ovoj državi tu tužbu pojesti maca, kao što je i sve pojela maca. Bravo! Ništa više, ništa više. A sada tata. Želim da vas pozdravim sve i zahvalim zato što smo se okupili ovde i došli ste da nam pomognete u našoj borbi koju vodimo već prilično dugo. Znači, čitava borba traje već 30 godina od kada su možda neki prvi slučajevi pomenuti i javljene neke prve krivične prijave. Od tada je prošlo mnogo vremena, a država ćuti, sve vreme ćuti i poslednjih meseci, znači ove godine negde u martu, rešili su da donesu nekakav zakon. Znači, zakon koji se zove Zakon o utvrđivanju činjenica o statusu novorođene dece za koje se sumnja da su nestala iz porodilišta u Republici Srbiji. Znači, ja se prvo pitam ovde kakav je to zakon o utvrđivanju činjenica. Znate, počinjeno je krivično delo, ostali su tragovi zločina, svakako, znači niko nije savršen u svom zločinu, pa zvao se oni, ne znam, profesor, doktor ili kakvi timovi su sve smišljali ovu podlu igru i kako da nas zavaraju i prevare. Znači, sada su rešili da te tragove zločina malo ukropte, da tako kažem, da ih malo pripitome i da te tragove zločina preslikaju u nekakav zakon, gde će tim zakonom, znači, izbrisati ih i pretvoriti sve u jednu igru koja će pasti u zaborav. Međutim, mi to nećemo dozvoliti. Znači, koliko je nakazan ovaj zakon možemo vidjeti iz samog člana 2, gde kažu cilj zakona, što je stvarno licemerje. Kaže, cilj zakona je izvršenje obaveze Republike Srbije iz presude Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Jovanović protiv Srbije. Znači, gde je tu javni interes? Gde je zaštita prava građana? Gde su građani ove zemlje ovde? Ili je samo ovo država rešila da u nekom stilu lošeg učenika otalja obavezu i ajde da kažemo da je sve sada pro forme ispunjeno, je li tako? Dalje, zakon nas vraća negde u drugi vek, rekao, drugi vek pre nove ere, kada su vladali, recimo, u rimskom pravu jednostepeni postupak. Znači, sam zakon praktično ima jednostepenost. Šta to znači? To znači da kada podnesete zahtev kao predlagač, znači inače se zakon vodi potrebama parničnog postupka, gde sud praktično ne prikuplja nikakve dokaze po službenoj dužnosti, već i
sam predlagač, odnosno sam oštećeni roditelj mora dostaviti sudu. Pri čemu sud ima pravo da odluči o nekom slobodnom sudijskom uverenju i da sam bira koje će zakone, znači odnosno koje će dokaze da uvrsti u postupak i da donese odluku. Protiv odluke suda nemate pravo žalbe, osim u visini pravične novčane nadoknade. Znači, sama licemerje je oslikano, ovo je pravična novčana naknada, znači, na sramota. Dalje imamo u ovom zakonu načelo poverljivosti, takozvano načelo poverljivosti sadržano u članu 10, gde kaže da po pravilu javnost je isključena u postupku. A zašto bi javnost bila isključena u postupku, ja vas pitam? Zašto? Da bi se sakrila imena nekakvih takozvanih klasi uglednih ljudi koji su rešili da iskoriste ustanove Republike Srbije, znači da iskoriste, recimo u mom slučaju, institut za majku i dete, porodilište u Višegradskoj, da ih iskoriste da nas obmanjuju, lažiraju nam tu potvrde o smrti i proglašavaju našu decu umrlom da bi ih prodali negde, evo kao što vidite u inostranstvu, da će i moje dete prodati u inostranstvu. Dalje imamo da se same ustanove mogu javiti, odnosno da ih sudija može poslati, ali po zakonu o vanparničnom postupku. Šta to znači? Znači da sama ustanova ne može biti krivac, iako je pod okriljem te ustanove sa pečatima tim ustanovima na memorandumima dokumenta tih ustanova je praktično i sačinjavana sva dokumentacija koja je nas dovela u zabludu. Držali su nas u zabludu sve ove godine da nam je dete navodno umrlo. Inače se ovo sve vodi u vanparničnom postupku, znači sama ustanova ne može biti krivac, jer ona nastupa po ovom zakonu prema odredbama vanparničnog postupka. Dalje, zakon je toliko naglasan da on ima i ograničen rok trajanja, inače je bio rok trajanja do sada je 6 meseci, sada se malo produžio, ali i sami predlagači, odnosno onaj ko treba da podnese zahtev, znači ne može biti svako. Ne može biti svako ko je otkrio da mu je nestalo dete, već samo onaj ko se do sada obraćao državnim organima sa potrebom, znači da sazna gde mu je dete. Svedoci smo da imamo sve više i više takvih slučajeva, sve više i više ljudi se javlja. Pa šta ćemo sa njima? Šta ćemo sa njima? Oni više nemaju nikakve mogućnosti da se obrate sudu. Dalje sam predlagač, odnosno donosio zakone sad već u ovom slučaju, predlaže nekakvu DNK analizu u članu 19. Zamislite, molim vas, DNK analiza. A DNK analizi treba da prethodi sve ono što je dovelo do te nestale osobe. Mi moramo prvo naći osobu da bi joj uradili DNK, koji opet mora biti na dobrovoljnoj bazi. Međutim, nešto što treba da prethodi svemu tome, to su dokumenti. A dokumenta se nalaze u svim državnim ustanovama. Dokumenta se nalaze pre svega u matičnim službama, zatim u policiji, zatim u Ministarstvu za inostrane poslove, tamo gde su deca prodavana u inostranstvu, zatim u knjizi usvojenja, znači koju se vodi u Ministarstvu za rad i socijalna pitanja. I ne treba zaboraviti da svako usvojenje, naročito usvojenje u inostranstvu, je morao da potpiše aktuelni ministar za rad i socijalna pitanja. Znači oni sve znaju, oni znaju gde su deca, imaju sve podatke, a ovde nas zamlačuju sa nekakvim DNK analizama. Što je vam pametno? Naravno, DNK analiza može doći na kraju, tek kada je znači sve poznato i kada smo 99,99% sigurni prema dokumentima o kojoj se osobi radi, da kao šlaju na tortu i šećer na kraju uradimo ovaj to DNK analizu. Dalje kraj, znači kraj, ako ne mogu da utvrde činjenice koje objašnjavaju šta se sa nestalim novorođenim detetom dogodilo, sud rešenjem konstatuje da ne može da se utvrdi status nestalog novorođenog deteta. Znači to će dobiti svako ko podnese po ovom zakonu, dobit će takvo rešenje i čime je zatvorio kompletnu priču. Čak i priču da ako poželi nekad u budućnosti dalje da podnese krivičnu prijavu
nema krivične prijeve, oni su zaštićeni i sve je na teritoriji, znači, Dobar dan, Srbijo. Neću reći dobar dan, Beograde, jer Beograd prolazi pored nas. Juče se desilo nama, a sutra može nekom drugom. Ja sam Biljana Obradović i dolazim iz Novog Sada. Ja sam majka nestale devojčice. Moram da krenem od jedne tužne i sramotne činjenice. Prema pisanju medija mi treba da verujemo da je u Srbiji nestalo preko 6.000 beba. To nije istina. U Srbiji od 1960. do 2010. godine nestalo je preko 500.000 beba. Sada vi zaključite sami da li smo mi krivi u ovoj državi za pad nataliteta. Sada ću vam nešto pričati o komisiji koja je predstavljena zakonom o nestalim bebama, koji je, da vas podsjeti, naša vlada usvojila 29. februara u Skupštini Srbije. Ovaj sramni i nakazni zakon donešen je u potpunoj tajnosti, kao i komisija koja je formirana daleko od očiju ljudi. Na mesta članova komisije izabrano je 6 ljudi iz raznih ministarstava. Neću da pominjem kojih. Ostalih 9 članova, oni pripadaju udruženju roditelja nestalih beba. Ali, ovom prilikom moram da kažem da članovi komisije nisu pripadnici udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine, kao ni udruženja nestalih beba Srbije. Što znači da mi nismo bili kompetentni, nismo bili pozvani da budemo učesnici u tom sramnom zakonu, jer mi nemamo iste interese. Ova komisija, ova sramna i nakazna komisija... Kad si reka nešto, kaži ko je, ima, da se zna ko ime prezme. Ja sam bila svetlo i djeđo, nemoj, da te stavati. Kaži ko je, ja sam bila svetlo i djeđo, mi smo školova bilo. Niti promenila na bolje. Jebe mi učitelji, policiji za komplet, jer su me zove, komplet ste se, kaži do kraja. Mi više ne smemo da podržavamo ljude koji nisu dorasli onome što rade. Ne zato što mi to ne želimo, već zato što mi nemamo više vremena za to. Mi imamo slučaj preko 500.000 nestalih beba u Srbiji. To više nisu bebe ljudi, to su odrasli ljudi, to su samostalni ljudi. Shvatite, mi smo izgubili previše vremena. Tako i sada sa ovom novom komisijom, član 29 zakona o utvrđivanju činjenica o statusu naših nestalih beba kaže da zadatak komisije je da prikuplja, obrađuje sve činjenice koje se nalaze u posledu pravosudnih organa unutrašnjih poslova, medicinskih ustanova, matičnih službi, centara za socijalni rad, kao i komunalnih preduzeća koji se bave sahranjivanjem. Pa vas sada pitam, kojih to pravosudnih organa, da li oni koji godinama unazad ćute i drže predmete nestalih beba u prašnanim fiokama, oni koji idu ka tome da naši predmeti budu odbačeni i zastareli? Kojih to medicinskih ustanova, recite mi, da li onih istih koji su naš decu krali i prodavali širom sveta? Oni koji kriju našu dokumentaciju i koji ne daju roditeljima da dođu do istine. Kojih to matičnih službi? Da li oni koje su popunjavale lažne prijave beba? Oni koji su bebama menjali pol, datume rođenja i roditelje? I šta to može da se sazna iz javno-komunalnih preduzeća što mi već nismo saznali? Moje dete, na primer, nije sahranjeno, a neko je odobrio sahranu.
moje dete nije kremirano. Većina je dobila takav odgovor, jer kažu nisu tada postojali krematorijumi. Na pitanje kako su postupili sa mojim detetom, dobijam odgovor da oni takvu informaciju ne posjeduju. U nastavku kažu da su umrle i mrtvo rođene bebe spaljivali bez ikakve evidencije. Zato mi danas nemamo parafinske kalupe, zato se vade na poplave i selidbe, zato što nema evidencije. Slušajte me, kad za nešto ne postoji evidencija, mi smatramo da se tako nešto nije ni dogodilo. Zato mi verujemo da smo izigrani, da smo pokradeni i da su nam deca prodata. U ime toga, ja vas molim da se ne predajemo. Ovako zajedničkim snagama mi možemo da dođemo do istine i do naše dece. Ne treba nama nakazni zakon, niti nakazna komisija, koja je u interesu da bebi aferu zatvori. Roditelji koji ste podneli zahtev za utvrđivanje statusa po novom zakonu, imate još malo vremena da isti povučete. Učinite to za vaše dobro i zbog istine o vašem detetu. Reći ću vam jedno. Ja sam majka nestale bebe. 2000. godine rodila sam blizance. Ni dan danas ne znam kakva je sudbina moje devojčice, ali dok dišem neću prestati da je tražim. Dugujem joj to. Sve te godine koje nisam bila koja. Neko drugi je gledao kako ona raste, a ja u isto vreme žalim za tim trenucima i krivim sebe, jer sam dopustila da nas rastave, a nisam zapravo kriva kao ni svi vi. I vi to dugujete svom detetu, zato budite jači nego ikada. Nema više stida i bojazni, hrabro i dignute glave, jer mi nismo nikome ništa skrivili, mi smo ovde žrtve. Nama je država uz pomoć zdravstva ukrala bebe i prodala ih. Mi hoćemo istinu i hoćemo otvaranje arhiva. Tražimo pravdu za našu decu, na manje ne pristajemo i ne tražimo milostinju. Ne nudite nam novac, jer mi svoj obraz ne prodajemo. Suze moje devojčice nemaju cenu i neću ih nikome oprostiti. Za kraj, molim vas, samo želim da se zahvalim što smo se okupili svi ovde u ovolikom broju. To je znak da ne zatvaramo oči pred tuđom mukom. I sada, molim vas samo da jednim aplauzom pozdravimo sve roditelje, svu braću i sestre otetih beba, koji su majka takođe otete devojčice. Rodila sam se u Novom Sadu 2014. godine. Pričat ću vam o zakonu, o članu 25 zakona o statusu naše nestale dece, koji govore o tome da sud ili sudija po svojoj slobodnoj volji i proceni može da odredi kako oni kažu pravičnu novčanu nadoknadu nematerijalne štete u visini do 10.000 eura. Prosto je nemoguće izmeriti ljudsku duševnu bol i zato se pitam koji je to član pravosuđa može da izmeri da li je nečija bol vredna 300 ili 6.000 evra. Ko to daje sebi za pravo da mene stavlja pod lupu,
majku koje su uzeli dete, jedino sveto, i prodali kao stvar. Nek izađe ovog momenta pred vagman i kaže mi za koliko sam ja to para suze isplakala, samo ako zna i ako sme. Sramota je što smo došli u takvu situaciju, da ne verujemo ni lekarima, ni državi, ni sudijama, ni pravosuđu, je ono na osnovi od čega kreće postoji država. Nama ne treba taj njihov krvavi novac i prljav ne može da zameni nijednu majčinu suzu, niti zagrlje mog otetog deteta. Samo da vam kažem, 2014. godine u Novom Sadu je mrtvo rođeno 76 beba i 3 bebe je umrlo do 6. dana po rođenju. Do patologa je stiglo iz Zavoda za statistiku da je mrtvo rođeno 26 beba i te 3 mrtvo rođene, što nam govori da je 2014. godine samo u Novosadskom porodilištu fali 50 beba, od kojih je samo 15 kremirano na groblju. Sve mrtvorođene bebe iz Betanije se šalju na Novosadsko gradsko groblje gde se kremiraju. Kao i mnogi drugi, ni moja beba tamo nije završila. Nije mi dozvoljeno da je vidim, kao što ni mome suprugu nije dozvoljeno da je vidi. Ja nikada neću prestati da je tražim i nadam se da će doći uskoro do mene. Još malo je 6. rođendan. Imala sam i situaciju da mi dođe babica iz porodilišta na posao, da me napada i da me pita odakle mi pravo da tražim to svoje dete i šta će mi ona kada imam još 4 dece kući. Ja sam dete rodila sebi zato što sam želela, a ne državi, lekarima, matičarima da zarađuju nam našoj muci i bolu. Ja sam Zoran, tražim brata. Znači, 83. majka mi se porodila u Novom Sadu. Rekli su joj da je dete umrlo. Znači, čula je plać deteta. Ja se izvinjavam. Molim institucije, znači sve nadležne, ova gospoda ovde, što su sa kombijem, treba da rade svoj posao, da pohapse bagovu, znači da pohapse bagovu, a ne ovde, da stoje. Znači treba bagra da se pohapsi u ovoj državi svi koji su pokrali našu decu. Znači suze moje majke nikad im neću oprostiti, nikada, za vek, dok god. Znači sam živ, tražit ću ga. Nadam se da ću ga naći. Nadam se. Prije tačno 20 godina svi smo bili na ulicama, kao i sada, otkazujući poslušnost jednom nakaradnom sistemu, verujući da ćemo izboriti bolje sutra onima koji tek dolaze. Boreći se za bolji život, uredan zakon, normalnu državu. Danas sam tu da posvjedočim kako se stvari nisu ništa nakon početka braća. Zovem se Tomislav Pinovičić, dolazim iz okoline Kraljeva i srca Šumadije, pitomog mjesta Vrgla, poznato po junacima iz Prvog i Drugog svjetskog rata, gdje su učestvovali moji preci. 29.6.1999. godine rodilo se naše drugo dete, sin Filip. Naslednik Loze Pinovičić koja traje preko 500 godina. Našoj sreći nije bilo
kraja, braća. Sa svih strana čestitke, zagrlje i proslave, neizmjerna sreća, koju čovjek može jednom doživjeti. Sin je rođen prirodnim putem sa ocenom 9, kao i sve zdrave bebe. Naša sreća, braćo, trajala je i sestre samo 2 dana. Nakon 2 dana u noći između 1. i 2. jula, kad smo uveče po dobro pripremljenom organizovanom sistemu, krađevece kradu naše dete u pratnju medicinske sestre i prebazuju iz Kraljevačkog porodilišta u medicinski centar Kragujevac. Određeno prozive u kriminalne grupe lekara pod zaštitom države, gdje mu se gubi svaki trag. U ovom zločinačkom činu učestvovali su svi, od batnica do samog vrha države. Koja bleji dan danas, braćo, 20 godina, braći i sestre, čekam pravdu, a pravde nema, i to zahvaljujući sudstvu koje ne radi svoj posao. Ukratko citiram otpusnu listu koja je potpisana od strane načelnice Kraljevačkog porodilišta, gde piše da se dete i majka puštaju kući, uredan pečat i sve po protokolu. Da li to krajnje tužilaštvo odbacuje krivičnu prijavu protiv te iste načelnice zbog krivičnog dela oduzimanja maloletnog lica iz Kaznenog zakona Republike Srbije izvršenog na našu štetu, jer nema osnova za krivično gonjenje, nema osnova da će ugranuti dete i ništa se ne pridržmiše. Isto tako je na višoj distanci zbog nepostupanja osnovnog javnog tužilaštva u Kraljevu, žaleći se povjereniku, takođe sam bio kao neosnovan i svaki naredni pokušaj je neosnovan, jer nije u interesu države da da informacije javnog značaja. Ovim činom, braći i sestre, nama su zavoli noć direktno u srce. Udarac na našu djecu je udarac na sve, na ustavni poredak, na naš narod, na sve, da postoji nešto srbije od naše djece. Za 20 godina posvejujući se našoj muci, sastavljajući nekakve izmišljene specijalne komisije, to može da nam daju pravu. To je prevara, braćo! Da možemo mirno stajati i nekati do kada, zar im treba neki Bog da bi osjetili našu patnju? Zar braćo ne možemo izaći iz više rupe 75 godina zbog raznih udbaša, korumpiranih kriminalnih lekara duboke države? Koji je to zid koji ne sme se srušiti toliko godina? Da li može biti mafija starija od države? Može kod nas i države. Meni je draga, braćo i sestre, uništena voza koju nisu spremni mediji 41. i bilo ko drugi. Kakvi su moji dragi, učne ja da ne pitam ja vas. Ovaj zakon ne valja, prema ovom zakonu nikada nećemo pratiti svoju decu. Čemu onda služi? Ne priznajemo ga. Svest o ovome mora doći do svakog pojedinca i na kraju do svih. Mi nikada nećemo stati i odustati. Nas mora podržati svaki pošten čovjek koji misli dobro Srbiji. Apelujemo sve! Apelujemo sve, posebno mlade ljude, da se pridruže ovom protestu, pred kojima je stvaraju zdrav sistem, bez obzira na veru i pripadnost. U pomoći da se zločinci koji su dali našu decu stave iza rešetaka. Da se sistem promeni iz stvorena, jer bez toga nema zdrave države, braćo, neće biti ni nas. Razotkrivanjem ovog ključnog problema, Srbija bi se oslobodila velikog tereta, a mi konačno se zbog se nalaže naša deca. I imali mir. Od tada neće imati mir ni mi ni oni. Od tada nećemo stati. Okupit ćemo se na svakom mestu, u svakom celu. Jer život bez naše dece ne može se zvati životom. Draga braćo i sestre, pomaže Bog svima. Ovo je prvi protest po pitanju krađe beba u Republici Srbije. Ovi ljudi
koje vidite ovde su ljudi, računajući mene čije je dete ukradeno. I ono što ću prvo da vam kažem, danas su ukrali meni i sutra će ukrasti vama. I to da zapamtite. Krađa beba u Srbiji još uvek nije stala, ona se još uvek odvija. Ovde postoje mladi ljudi koji trebaju da postanu roditelji. Ovde stoje ljudi koji već jesu roditelji i koji opet trebaju da budu roditelji. Večeras u Narodnom frontu, Višegradskoj, bilo kom porodilištu, ponovo će zakukati još jedna srpska majka. A jer znate zašto? Nije nama Vučić kriv, nije nama nijedan političar kriv, mi smo sami krivi. Jer sedimo iza Facebookova, sedimo u kući, izigramo se. Nema kući bre, dok ne povatamo sve. To je problem ovog srpskog naroda. Ne trebaju nama pojedini da nas šetaju ovde kao ovce po Beogradu i na kraju da izvučkamo u pištaljku i da se vratimo kući, a Bagra još uvek sedi u ministarskim foteljama. Tako je! To je ono što ne Tako je! vidiš. Ja sam ovde mi se dopadaju mi se svi transparenti ikone, svakako ovde ima samo jedan transparent Stop COVID-19 teroru. Ono što hoću da vam kažem, što sam poslednjih dana govorio u medijima, što je ovde tema broj 1, paralelno sa krađom beba. Ovde će se, zbog projekta COVID-19, oduzimati bebe, oduzimati deca iz porodilišta, od porodica, sprema nam se sve što klanje sa COVID vakcinama. Mi moramo tom teroru stati na put. Tako je! Tako je! Nema zatvaranja! Obzirom da na svim protestima ništa nismo uradili, ja ću ovaj protest da učinim na jedan viši nivo. I reći ću vam sledeće, za svaku otetu bebu koju mi iz udruženja budemo javili da se nešto desi na društvenim mrežama, svi vi koji ste došli ovde, vi koji gledate, koji niste došli, ići ćemo na svaki beogradski most, da mi njima damo lockdown, dok se svako dete ne vrati svoje majice. Neće biti u ovoj formaciji, neće biti u ovoj formi. Jer neću da dođem ovde da kažem što imam moju tužnu priču i da svi odemo kući i opet se bebe kradu, opet se oduzimaju deca iz porodica. Nećemo tako. Sada ćemo Branimo svako dete. da napravimo jedan sjajan sastanak ovde, da pokažemo vlasti da nismo glupi, da pokažemo vlasti da smo sami i da sami moramo da se borimo za svoja prava. COVID, fekalije, dovode nas do toga da nećemo imati slobodu kretanja, slobodu izbora i da će nam otimati decu pod ovim što piše na ovom transparentu COVID-19. Zapravo radi se o projektu COVID-19. Apelujem na sve vas, udruženje roditelja nestalih beba Srbije, Vojvodine i ostale organizacije, krenut ćemo po gradima skupljanje peticije protiv COVID infrastrukture. Ja vas molim da se odazovete. Ne zato što se radi o tebi, nego zato što se radi ljudi moje naše dece. Oni oduzimaju decu. U Republici Srbije marta meseca, da li znate koliko umrlo ljudi, ne od koronavirusa, nego zbog koronavirusa? Da li znate koliko hemioterapije nije podeljeno? Da li znate koliko je operacija otkazano? Da li znate koliko je ljudi umrlo zbog projekta COVID-19? Dužni ste svi ovdje i koji ovdje budete gledali da ustanete i da se borite zbog svoje dece. Meni su danas ukrali dete, sutra će ovdje ukrati dete. Svi ćete da izađete, dužni ste da izađete, da branite i ovu zemlju i svoju porodicu. Hoću da vidim nasilno i razlikamo našu decu bez maski, na trgu Republike, u bankovima. Ništa se ne razlikuje od vakcinaškog lobija. U Beogradu, križnog štaba, koji su apsolutni vakcinani. Ovde se od marta meseca manipuliše građanima. Objasnite mi, da li znate koliki je broj umrlih od koronavirusa? Nula. Jer znate zašto? Nijedna obdukcija
Da li znate koliko ljudi zaražu od koronavirusa? 0! Koriste se PCR test koji može tako da skupe PK. Mi smo pametna nacija. Mi smo najinteligentnija nacija u Evropi, u svetu. Mi smo idioti. Imate ustanete da se bojite. Za svaki protest, samo što stojim ovde, da vidim niko neće da mi se pridruži svako jedno. Koje bude bilo ukradeno ili koje bude bilo oteto iz porodice. Bog vas video, slava Gospodu na nebesima i svima svetima. Najbolj velikog čoveka, brata, prijatelja, ne, molim, nemoj da dižiš od... Imam velike pravo za našeg brata Damjana, čoveka, koji zaista ovo način. Ovo je velike pravo za njega, izvolim. Ajmo milo na naše. Braćo, Srbi i sestre, Srpkinje, pomaže Bog! Poštovana gospodo, koji ovo gledate preko YouTube-a, i svi vi šminkeri koji s godinama sedite u beogradskim kafićima, dok se... Imamo jednu stvar. Bojim se da i vi, gospodo, treba da se brinete, ali ono što ja imam da vam obećam, zajedno sa svojim prijateljima i svim dobrim ljudima iz Srbije, borit ćemo se i za našu decu. Decenijama, braćo i sestre, prvi Beograd, a i veliki ostatak Srbije, gleda na probleme naše dece kao na nešto što je 300 kilometara daleko. Pa Kosovo nam je došlo i u Beograd, došlo i u Apatin, došlo i u Sombor, došlo i u Zrenjanin. Polako i sve više i više će da nam pristiže. To su udilište naše i naša svetinja. Zaboravili smo svi mnoge stvari, podsjetio sam se. Došao je ovde kombi, neki su negodovani, svirala je pesma Đorđa Balaševića, Ne lomite mi bagrenje. Za mene je taj čovjek možda je najveći tekstopisac kod nas, ali je loš čovjek. I to je pokazao. Ali, pesma je nastala 1986. godine za naš napačeni narod na Kosovu i Metohiji. Da li vi znate da su u Gnjilanu šiptarske babice gušile našu decu? Nije problem bezbednosti našeg naroda tamo od 1990. pa završno 2003. Danas pucaju na našu decu u Prištini. Ko smo mi da čutimo? Mi moramo, ne smemo da ostavimo ni jedno dete koje je ugroženo, a mnogo naše dece je ugroženo. I u Prištini, i u Pasjanu selu. Do skoro je bilo i u Podgorici, i u Sinju, u Somboru, u Apatinu, u Beogradu. Jedno jedino dete više ne smemo da ostavimo. Ko smo mi, zašto se zalažemo? Mi moramo da branimo našu decu. Neće to raditi Aleksandar Vučić kao što nije i Boris Tadić. Oni su nam doveli 40.000 migranata u našu otadžbinu. Ispeljaju domaćike. Do kraja ove godine 100.000. Da bi se sve završilo sa 750.000 što su potpisali u Marakešu do 2025. Braće i sestre, krajnje je vreme da upoznamo i ostatak naše otadžbine, ovaj uskuli narod, da smo mi u velikim problemima, da smo mi davno pod okupacijom i ne da više sedimo i kad izađemo na ulicu više nikada ne sedemo. Nego da ustanemo
snažno se izborimo za slobodu. Skoro smo bili u Somboru i pričali smo sa decom koji su napadali migranti i maltretirali. U Apatinu su se ljudi organizovali i odbranili svoje domove i svoje porodice. Mi ne smemo ni jednog čoveka koji se žrtvovao za druge da zaboravimo. Ovaj čovjek nije najavljen danas. To je moj prijatelj Stanislav Gašić, koga provlače kroz medije. Dođi Stanislav, koga provlače kroz medije zato što je oterao taksiste koji dolaze migrante u Apatinu. On je otac 5 dece, ima 4 ćerke. Aleksandar Vučić, Bratislave Gašić, Stefanović, ko ste vi da njemu kažete da ne sme da brani svoj dom i svoju decu? I nijednog čoveka koji se žrtvovao za druge, koga ceo Apatin poštuje, ne smemo da ostavimo iza sebe. Nikoga da zaboravimo. Vreme je, braćo i sestre, da budemo složni, jer samo tako možemo opstati kao narod. Živela Srbija! Pomaže Bog, braćo i sestre. Donosim vam pozdrave, Zapatine i podršku. Pomoćemo vam traženju dece i svim ostalim stvarima koje se tiču našeg srpskog naroda. U mom slučaju, u stvari, trenutno mi smo u Apatinu stali na put migrantima da mi ne dolaze u grad, pošto tamo nemamo ni centar ni ništa, ali stalno da dolaze prave štetu. Stali smo na put, sprečili smo im da dolaze u grad, dobili smo krivične prijave zbog toga. Žalostno, ali istinito. Jedno želim da kažem, ni te prijave nas ne mogu uplašiti ni zaustaviti. Mi čuvamo naš grad, čuvat ćemo i druge gradove. Gde god je potrebno da nekom pomognemo, da se naš narod ne boji, znači nebitno, u ovom slučaju su deca nestala. Ovde nam dovode migrante, neprijatelji naše države. Znači u svakom slučaju, gde god je potrebno nekom bratu Srbiju da se pomogne, pomoći ćemo. Koliko je naše moći. Draga braćo i sestre, želeo bih da najavim jednog velikog čoveka, našu dragu Bilju Đorović. Veliki aplauz, izvolite. Braćo i sestre, pomaže Bog. Ovaj skup je lepo što se nekako održava pod okriljem i rekla bih i u sastavu litije koju organizuje monah Antonije za odbranu naših svetinja. Ta upornost koju monah Antonije organizuje iz nedelje u nedelju ove litije i ideja sa kojom ih organizuje je takođe i ideja koja mora da stoji iza ovog pokreta za saznanje istine o tome šta je država uradila sa decom. Ako je dece zaista 500.000, kako je rekla jedna majka kojoj je dete prodato, onda je to direktan nastavak ustaške genocidne tvorevine koja je usmrtila i imala logore za decu na svojoj teritoriji, usmrtila preko 20.000 dece. Neko od njih u Franjevačkim samostanima, gde su one koje su radile na tim poslovima bile njihove svećenice. Šta se sada dešava u komunističkoj Srbiji koja je jednostavno pristala na nepostojanje, odnosno nekažnjavanje tih zločinaca i tog zločina? Sada je ona u tom kontinuitetu spremna da parama završava poslove i da materijalizuje ono što ne može da bude materijalizovano. A što su oni materijalizovali gde? U bolnicama, u sudovima,
u institucijama sistema. Pa kakav je to sistem? Kakve su to bolnice? Kakvi su to lekari? Kakve su to babice? Kakve su to sudije? I sada nude majkama da im plate i da procene da li će da im plate do 50.000 evra za svako dete. To nije ništa drugo nego nastavak prodaje i predaje srpskog naroda od strane države u kontinuitetu. Šta mi očekujemo od te države? Šta možemo da očekujemo? A ta država je sada donela zakone da smo mi svi dobrovoljni davaoci organa. Ta država uzima našim ljudima decu. Ta država, takođe ti njeni predstavnici, dobijaju pare za svakog tog migranta. Znači, hajde da prodamo neko naše dete, hajde da dobijemo pare za nekog migranta, a koji su to ljudi? Šta je to? Je to ljudski rod i dokle će ići sve to? To se dešava ovdje u Srbiji. Ono što mora da bude urađeno, sve te situacije imaju instituciju, institucija ima svog direktora, postoje lekari koji su radili na odelenju, postoje medicinske sestre, postoje babice, a recite njihova imena. Recite, neko od njih je učestvovao u tome. Recite imena svih. Svi su krivi dok god ne utvrde da li je postojao neki klan koji je to radio. I saučešće je zločin, učestvovanje u zločinu. Znači, ništa ne možemo uraditi dok ne nađemo imena i prezimena. I kažemo, ti si uradio, svi ste odgovorni. Mora da postoji odgovornost za takvu stvar. Ja jesam 20 godina na ovim ulicama i više. I 20 godina se borim protiv novog svetskog poretka i njegovog genocidalnog projekta. Ali nikada nisam bila ovako nesrećna kao danas. Kada vidim te ljude kojima su uzeli dete, bebu, oni su videli kako ta beba plače, sve je to bilo prisutno, ta radost majčinstva i očinstva. I neko je uzeo da im proda to dete na tržištu. Pa kako je to moguće da se tome ne može da stane na put, da ne mogu da se utvrde ljudi? Izvinite, dragi moji, poverenje, javno zdravlje je nestalo. Ono ne postoji. Građani Srbije, ako su Srbi, Ministarstvu zdravlja, kriznim štabovima, njihovim, mi vidimo sada ta njihova korona pandemija koju nameću da promeni čitav svet i da izvrši svoj genocidni projekat smanjenja populacije za 90%. Tu ljudi zaista moraju da ustanu i moraju da organizuju i da naprave svoje organe vlasti, jer u ovu državu nemamo poverenja, jer je ta država prodala 500.000 dece, jer je ta država uništila živote 500.000 ljudi u Srbiji i 500.000 dece u Srbiji, odnosno 1.000.000 i plus njihove porodice. Meni je stvarno dosta nemoći. Mislim da mora da se krene sa organizacijom jedne nove uprave i mora život da krene da se odvija po aršinima koji su ljudski, koji su božiji, a ne satanistički. To je ono što bi zaista trebalo da se desi i što bi moralo da se dešava. Ovih dana nekoliko međunarodnih organizacija je formirano, jedna od njih sa pravnicima i lekarima iz sveta, sa sedištem u Nemačkoj, koja je tužila ceo ovaj sistem i Svetsku zdravstvenu organizaciju i države, tužili su konkretno Nemačku državu
za pandemiju zvanu COVID-19 i nazvali su je zločin protiv čovečnosti. Mi moramo da budemo deo tog pokreta u svetu, ali ovo sa bebama ne možemo da prećutimo, kao što ne možemo da prećutimo ni genocid u nezavisnoj državi Hrvatskoj, ni kosovska stradanja, vađenje organa našim ljudima na Kosovu i Metohiji, a ne možemo da prećutimo ni sve ovo što se sada i što se u dugom periodu dešava u Srbiji. Dajem punu podršku i svesrdno ću uložiti svoje napore da ovo sa bebama bude dovedeno na nivo koji znači pravdu i koji znači trijumf istine. Jer pravo uvek služi državi, ono je uvek okrenuto da štiti one zločince koji učestvuju u uništenju naroda. A nama je potrebna ovde pravda po meri onoga što pravda mora da bude. Ja vas pozdravljam i nadam se da će roditelji, a i svi mi uspeti da identifikuju i u zatvor strpaju sve one koji su učestvovali u prodaji njihove dece. Hvala vam. Samo da vas obavistim da je sledeću subotu 17. oktobra još jedan protest, takođe za decu, ispred predsjedništva u 17 časova i svi vi koji ste danas došli ovde, voleo bih da vas vidim i u sledeću subotu i svaki put kada budemo nešto organizovali, jer zaista ako nas nema, nestaćemo. Hvala. Organizatori zamolili da povedemo šetnju do Radio televizije Srbije kojima ćemo poručiti da njihov mrak ne može da ubije bunt u nama. I sve ovo što ste tek sada opalili siverice, što niste dozvolili kombiju da spuste ove čuljeve da kombi uđe, je ništa. Vi nas ne možete sprečiti. Nama ne treba ni ozvučenje. Ne treba nam ni bine. Samo smo mi sebi dovoljni da budemo zdravi u glavi i vas, gospodo, neće više biti na tim mestima. Idemo sad.